Trenutno najhitnija i najznačajnija tema naše vlade je obezbeđivanje stabilnog i neometanog snabdevanja energije tokom 2022. i 2023. godine, upravljanje fluktuacijama cena ove energije i primjena mera štednje koje će sigurno biti vrlo brzo tema. Danas ćemo kroz otvoreni razgovor pokušati da približimo kakvo je aktuelno stanje u energetskom sektoru i damo odgovore na goruća pitanja, a to su da li će biti dovoljno energenata za proizvodnju električne i toplotne energije, da li postoje scenariji za restrikcije i koje su prognoze kretanja cena struje, ali i razgovarat ćemo na način na koje kompanije mogu samostalno da prilagode svoje poslovanje i umanje negativne efekte ove krize. Kažu da je u krizi najbolji saveznik paranoja. Bolje je imati preteranu reakciju nego lošu, slabu ili nedovoljnu reakciju. Zadatak ove prezentacije je da pomogne da se ovde kreira adekvatna paranoja i da vidimo šta nam je činiti u narednih 6 meseci, a onda iza toga i u narednih 5 godina, koje nisu nimalo jednostavnije od ovoga što ovde vidimo. Kolege znaju o energetici puno, o tome ćemo pričati tokom razgovora, ali ajde da pogledamo šta ovo znači za ekonomiju. Znači, svi brinemo hoće li imati dovoljno energije i tako dalje i tako dalje. Ali ogroman fiskalni rizik koji proističe iz ovoga ima dodatne uticaje, dodatne konsekvence na posao svih nas. Nedostatak primarne energije, uglja, gasa i vode, to je ono što nas je zadesilo u ovom trenutku. Imali smo hidrološki najsuvlju godinu od kako imamo podatke. Prosečno smo dnevno od 1. januara gubili 10 gigavat sati hidroproizvodnje. Videli smo da država sad povukla jedan potez zabrana izvoza evrodizela. To je direktno podiglo zalihe u zemlji na neverovatan nivo. Ako želi, država može uvek u komunikaciji s NIS-om, ne samo, ali sigurno ne na radost NIS-a, da zapravo ih primora da preradu okrenu ponovo ka proizvodnji mazuta i delimično ublaže ovaj nedostatak ukoliko bude postojala potrebe. Apsolutno je to moguće. Uspeli smo na neki način da pomognemo elektroprivredi, jer svima je jasno da ukoliko se nedovoljno kvalitetna temperatura postiže u stanovima i u poslovnim prostorima, svi automatski počinju da koriste električnu energiju. Mi imamo situaciju da se poslednjim merama Evropske komisije, to je ozvaničeno, da se praktično sve mere podrške praktično prebacuju sa nivoa tih zelenih održivih izvora na nivo konzuma, na nivo potrošnje. Kod nas, da kažem, svud u Evropi su veliki proizvođači su dobro profitirali od ove situacije, pogotovo oni koji imaju niže te marginalne troškove, jer kao što znamo, taj ceo koncept formiranja referentnih cena se bazira na marginalnoj referentnoj ceni koja, naravno, nakon gašenja ovih kapaciteta na ugalj i problema s nuklearnim elektranama, referentnu cenu formiraju gasne elektrane i vi vrlo lako možete prateći cenu gasa na TTF-u da otprilike vidite koja će biti referentna cena na tržištu električne energije.